Kobane, evo nas na malom proputovanju u budvanskim plažama sa tobom ovde. Zabeležili smo par kadrova, koliko ti ljudi vole ovde, svi vrište, skaču. Prepoznatljiv si čak i sa... odavde sa mora, plaža nam je sad daleko. Prepoznali su te ljudi. Pazi, iskreno ti kažem, prvenstveno, drago mi je da smo se uspjeli malo okupiti ovde, što kažeš, isploviti na ovom malom bradiću. Što se tiče prepoznatljivosti, zaista nemam problem sa tim. Ja mislim čak i da nisam javna ličnost i da se ne pojavljaju na TV-u, da bi me ljudi prepoznavali zbog moje, tako kažem, neke karakteristične face i zbog ćelavosti i tako dalje. Tako da sam ja jedan od njih pjevača koji zaista znam i kad prolazim granice i kad me zaustavlja policija i tako dalje, bude neki odnos sasvim onako druželjubivi, a ja moram samo da čuvam sebe, da budem onako... pa da kažem, konkretno dobar čovek i onda zaista nema problema ni u saobraćajnim, ni graničnim prelazima. Em sam Boba Rajević, em sam normalac, tako da to mi je u principu pomaže. Pušti li ti nekad preko reda, kad su gužve, kad si imao neke beneficije? Pa puštaju, iskreno ti kažem. Mislim, zaista je puštaju, posebno ovako kad je sezona, to je nama sa estrade dosta bitno, zato što stalno negdje kasnimo. Ja imam nekih... da kažem, preko 50 nastupa u ovoj sezoni, za 50 dana imam 55 nastupa, tako da zaista mi je potrebno da malo požurim i tako dalje, ali smatram opet da se vratim na to. Bez obzira što si javna ličnost, što te ljudi poznaju, ne treba biti bahati, ne treba biti iskorištavati taj svoj položaj, nego treba se ponašati normalno, a usputno dobiti, što kažeš, malo benefita zato što si Boba Rajević. Kažeš, prebukiran si nastupima, pa prvo pitanje je kako ćeš potrošiti sve te pare posle kad prođe leto? Dogovorio sam s mojim drugom da kupim ovaj brod. Ali ovo nije skup brod, tako da mi za ovaj brod ne treba puno nastupa. U stvari nisam ga ni pitao koliko košta, ali računa večeras posle Top Hila da ću moći da ga kupim. Večeras nastup u najvećoj diskoteci ovde na Primorju, Top Hill, jesi spreman? Ja jesam, zaista jesam spreman. Ne znam što, ja sam odavde iz Crne Gore, ali postoji jedna vrsta manje. Nije to trema, ali bih volio da to bude sve onako kako treba. Iz prostog razloga što recimo sigurno nekih 15-20 loža će biti samo moji prijatelji. Na podijumu će biti moji prijatelja. Biće mi porodica tu, biće mi familija tu i onda bi ja volio da to bude baš sve onako u superlativu i da ne fali ništa. Inače sam perfekcionista, tako iz tog razloga jedva čekam da prođe ova noć i da bude sve kako treba. Sutra sam već u Varaždinu, preksutra sam u Umagu i onda to je nekako već olakšavajuće, zato što su naravno i manje diskoteke koje primaju od 700 do 2000 ljudi, a večeras 5000 ljudi, treba to i napuniti, a treba da sve prođe kako treba. Pa dobro, sigurno smo da ćeš napuniti to, ali kažeš da će večeras više od pola tih se preja biti tvoje ljudi. Isplati li ti se to, Boban? Hoće da piju na tvoj račun ili... Pa pazi, ja imam neki odnos sa mojim prijateljima, zaista ne gledamo kad ko plaća. S tim što kod mene je jedan problem, zato što kad god dođu u Dansku, ja sam domaćin. Kad dođu u Beograd, ja sam domaćin. Kad dođu u Crnu Goru, ja sam domaćin. Tako da nekako sam ja svuda domaćin. S tim što ovdje u Crnoj Gori zaista imam jedan krug prijatelja koji mi ne daju nikada, apsolutno nikad ništa da plati. Malo se tu osjećam ugroženo i zacrvene me, da tako kažem, ali u svakom slučaju dosta puta se šalimo na taj račun. Imam kuma u Banja Luci, u Republici Srpskoj. On kaže, brate, ja plaćam sve ovdje, a ja kad dođem u Beograd ili u Dansku, plaćaš ti. Baš onako skromno s njegove strane. Da gotovo svaki dan nastupaš, stižeš li da se odmoriš, da se okupaš i kad stigneš, ideš li po ovim gradskim plažama ili gledaš da pobegneš negdje sa strane kao mnoge tvoje kolege, možda ti dosta i svega, i ljudi. Pa ja sam danas malo razmišljao, ovo je moja kancelarija. Kad sam pozvao mog druga sa brodom ovde, budem skroz sam na brodu, obavljam svoje poslove i usputno me malo sunce. Ja sam iz tog razloga se nisam iskreno ti kažem, ne stidi se svog tijela, ali nisam ni osunčan i ne smatram da sam fizički skroz spreman, zato sam skakao u more i sa majicom i to, ali najviše volim ovako, da pozovem
drugare sa brodom i da isplovim negdje, da me niko nigdje ne može vidjeti, jer to je neka moja privatnost i da mogu sebe da dam oduška nekih 2-3 sata i malo da se osunčam. A onda kad uplovim unutra, ko stigne da se slika, to je to, nema nikakav problem da se slikam i nema nikakav problem da se družim sa normalnim ljudima. Nisam za malo rekao k običnim ljudima, svi smo mi obični ljudi. Reći da si tu sa porodicom, jeste svi na okupu sad ovdje tokom leta i... Ivana mi je došla juče da ispoštuje tatu u Top Hillu, tu je sa mamom na plaži, Andrija je već u Podgorici, on je počeo u Crnu Goru da igra fudbal, tako da će i on doći, nažalost Anđele u Americi. Ona koliko je luda na tatu, ona je htjela da kupi avionsku kartu samo zbog Top Hilla da dođe, malo da bude tu, ali nismo je dozvolili, tako u principu smo tu. Reci mi, kako se braniš od ovih napadnih žena ovdje? Mnogo žena, tu ti je žena, ali verujem da nisi stalno zajedno. Kako se braniš od braše? Ne branim se, što bi se branio? Mislim od ovih prenavalenih. Zamisli muškarac koji se brani od žena. Pa ne, pazi, zaista 22 godine sam u ovom poslu i Bogu hvala da ima, pa moram reći, ima i obožavateljka i obožavateljki i obožavatelja koji su, što ti kažeš, nekad znaju i da budu stalno tu i tako dalje, da budeš umoran, ali nekad sam zaista sanjao o tome da imam obožavaoce i onda sam srećan zbog toga, koliko god da sam umoran. Što se tiče ovih fanova normalnih koji vole moju muziku, ima i tih, ali sve to treba držati na distanci, izbalansirati i to godinama jednostavno naučiš i tako dalje. Tako da, opet kažem, žena mi je tu na plaži, vidi ona da prilaze, da se slikaju i da ima tu i upućivanje raznih komentara i tako dalje, ali ona je navikao sam ja. Bitno je da, što bi Danci rekli, da skupljaš apetit vanije da jedeš kod kuće. Tvoja kolegica Sandra Afrika je nedavno imala problem, ne znam da li si ispratio, zbog fanatika koji je uhodio, napadao. Da li si ti nekad možda imao neki problem sa nekom ženom koja je bila toliko navalenta, koja ti toliko pisala, koja je želela... Imao sam, zaista sam imao. Imao sam, no čak je došlo i do da kažem, i ušlo je u porodicu i oni znaju za taj neki dio mog života i od obožavateljki i od obožavaoca. Nemoj ovo da iskorišavaš, molite, da ne bude naslov Boba Rajević napadnut od strane muškarca. Ali pokušavam, mislim da sam sa medijima, kad radim intervju, vrlo otvoren, ali zaista pokušavam nešto da sačuvam, jer zaista sam u toku sa snimanjem filma i onda bih za taj film ostavio te neke trenutke koji ljudi zaista ne znaju, jer dosta toga znaju o meni, ali da bi film bio interesantni, eto, možda se u filmu pojavi i ta neka anegdotica. Hoćeš mi otkriti nešto o detaljima tog filma? Eto, malo da zagolitaš maštu i publiku. Pa, mislim, u filmu ću definitivno otkriti neke detalje za koje ljudi ne znaju. Ja sam imao prvi put posle 12 godina, prvi put sam imao pravi odmor i taj sam odmor iskoristio za gledanje dokumentaraca i filmova raznih svjetskih zvijezda, između ostalih, i svidio mi se film od Lady Gage, koja me onako iznenadila, kako je na sceni, kako je u showbizu, a kako je privatno, i tako sam, moram reći, krao neke fore kako će moj film da bude, tako da bit će bit ću mnogo ponosan na taj film, jer znam da će biti baš gledan, imam šta da kažem u svom životu. Moram ti pitam, tvoja kolegnica Teodora Džeferović nedavno je doživjela neprijatnost na nastupu ovdje u Crnoj Gori, kada su se tri momka potukla sa obezbeđenjem, pa je bilo i ubadanja noževima i svega i svačega. Teodora Džeferović na njenom nastupu. Da li si ti za ovih nekoliko decenija, koliko nastupaš, imao nekih problema? Da li ti je nekad život bio ugrožen na nastupu, na nekom veselju na kom si pevao i eto, zabavljao gosti? Hvala za kraj. Slušaj, ovako, znači ja, eto, to prvi put čujem za Teodoru, iskreno ti kažem. Napali su se međusobno obezbeđenje i ti momci. Da, okej. Čuo sam puno puta kolegu Marka Bulata koji priča o tome. Ali opet da se vratim na taj film, mislim da će se tu ljudi malo iznenadi. Ne da sam imao takvih situacija, nego ih je bilo bezbroj.
možda čak van scene više nego na sceni, bilo ih je na sceni što je mene ono bilo skroz normalno, ali van bine je bilo mnogo pokušaja raznih situacija, da ne kažem i reketiranja i za pokušaja da mi zabrane da pjevam negdje i tako dalje, i treba svemu tome ostati dostojan i odbraniti se od svega toga, a usput biti spreman da odradiš koncert, a znaš da si malo prije toga imao neki prijetnji i tako dalje, tako da bilo je mnogo više od toga nego što se ti čita u javnosti o nekim kolegama.